kao što je naglo počela, tako se i naglo završila moja karijera u advertising biznisu. Dan pred bombardovanje spakovali smo kompjutere sa idejom da ćemo sačekati par dana da sve to prođe i da ćemo se vratiti i nastaviti tamo gde smo stali. U stvari, ništa nije prošlo tako brzo i više nikad nismo nastavili na taj način i u toj temi. Taj trenutak bombardovanja bio je prekretnica za mnogi od nas. Veliki broj kolega je otišao u inostranstvo, a neki od nas su prosto promenili stranu i nastavili su svoju karijeru u privredi. Ja sam nastavila svoju karijeru kao direktor marketinga u Delta Sportu, koji je tada bio ekskluzivni distributer za Nike, potom u Soko Štarku kao direktor marketinga, a završila sam karijeru u privredi na poziciji generalnog direktora Soko Štarka. Mnogo ljudi me je pitalo odakle mi ideja da napustim takvu poziciju, sigurnost i da krenem u nešto potpuno novo i nepoznato, jednu skroz novu karijeru i novu oblast. Pa ja u stvari ni danas nemam tačan odgovor na to pitanje, ali znate kada osetite da vas nešto vuče, da je vreme za promene, da vam treba nešto novo, to je trenutak kada treba da poslušate sebe. Ja sam tada imala 46 godina i krenula sam ponovo da se školujem, bila sam na novom početku. Izabrala sam coaching školu u Londonu i krenula kao pravi student sve iz početka. Kada bi sad ponovo sve to trebala da uradim, opet bih uradila isto.